Pozdrav svima, ja sam Vladimir, ovo je PC Chop Shop, a danas za vas imam kratki video prikaz Audio Technica AT2020 USB Plus mikrofona. Ovaj mikrofon namenjen je svima koji žele da snimaju voice-overe ili gaming klipove za YouTube, a budući da pripada nekoj entry-level grupi profesionalnih mikrofona, možete ga koristiti čak i za pevanje. Sadržaj pakovanja je prilično tradicionalan, pošto u kožnoj torbici dobijate delove koji su potrebni za sklapanje stalka za ovaj mikrofon. Unutra ćete pronaći tripod, deo koji povezuje mikrofon i tripod i ogroman USB kabel. Nakon što sve ušrafite, dovoljno je samo povezati mikrofon USB kablom i spreman je za rad. Ja sam ga testirao na Windowsu 10 koji nije naveden na kutiji kao podržan OS i sve radi bez ikakvih problema. Ovo naravno nije jedina verzija ovog mikrofona. AT2020 može pronaći u regularnom XLR izdanju, za šta će vam biti potrebna i nešto profesionalnija audio oprema. Zatim postoji i AT2020 USB, kao i USB Plus verzija koju vam upravo pokazujem, a koja se od USB verzije razlikuje po audio ulazu za slušalice za real-time audio monitoring.